Sigurno se sjećate petog grandovog festivala koji je bio obojen bojama humanosti i znate da je svaki četvrtak rezervisan za po jedno dete koje pomažemo kroz fondaciju Novi Beograd, humanitarnu fondaciju Novi Beograd. I danas s tim u vezi je kod nas Milica Lazić, PR fondacija. Dobro nam došla. Bolje našli, hvala na poziv. I moram da predstavim naše glavne goste. To su Sandra Prodanović Maslarević, mama, i devojčica dvogodišnja Rada Maslarević. Dobro nam došli. Bolje vas našli. Dobar dan. Ćao, Rado. Ćeš da nam mašaš? E, sad se gleda, sad je to već interesantno. Sad smo našli način da mi možemo da popričamo. Jeste, sreća, to si ti. Dok se ona ovako zamirovala, što bi rekli, ja moram da kažem da... Zašto je Rada danas ovde kod nas? Da je jednim pregledom u vrtiću, kada je imala koliko ustanovljen šum na srcu? Otkriveno je pre 8-9 meseci, to je bio septembar, otkriveno je ovaj Radi, znači teška srčana urođena anomalija. Znači jednim slučajno, običnim pregledom jednim običnim u vrtiću je ustanovljeno u vrtiću, da, pošto svaki 6 meseci je dolazio lekar i gledao decu. I ustanovili su da ona ima šum na srcu i onda sam ja bila obaveštena da je odveden kod kardiologa i kad smo otišli kod kardiologa, eto, imali smo šta da čujemo. Vi sada ne možete da pohađate vrtić, da očite sa vama kući. Da, mi sad ne idemo u vrtić, da, ona mora da bude izolovana zbog svih infekcija, virusa i problema. Da, i ona u stvari treba da bude potpuno zdrava da bi mogla da bude primljena u bolnicu i da bi mogla da biti operisana i sve ostalo što treba raditi. E sada tu na scenu stupa Humanitarna fondacija Novi Beograd i na koji način mi možemo tu da utičemo, da pomognemo da Rada ode na operaciju koja je neophodna? 82 na 30, 30, to je prva stvar koju želim da kažem, kako bi jednostavno imali vremena ljudi dok slušaju i dalje o čemu je tačno reč, da uzmu svoje telefone, da pošalju tu barem jednu poruku. To je, svi imamo mobilne telefone pri sebi, čak smo i previše sa njima, onako previše držimo i onako gledamo i na internetu i šta ima i sve socijalne društvene mreže. Otvoreni smo za sve sadržaje, tako da možemo da budemo otvoreni i za humanost. Možemo, tako je, da budemo otvoreni i za humanost i to možemo da pokažemo na delu tako što ćemo upisati 82 i poslati poruku na 30-30. To je ono što ja znam. Tako je, samo 100 dinara bez PDV-a zato što je humanitaran broj i to je onako nešto najkraće. Naravno, postoji i uplata na dinarski račun. To imamo sada, evo vidimo dok pričamo. Tako je, račun i svi podaci. Ovo je konkretno račun našeg malog medenjaka Rade. Ona je rešila već, ona očekivala decu ovde danas. Ja sam shvatila da mi nismo dovoljno zanimljivi i s tim u vezi svakako. Pustite je vi, pa će ona da se vrati ako je uporna da vidi šta ima. Samo ništa da ne obori, bit će super. Važi? Ne budi dobro. Nama je bilo bitno. Nama je bilo jako bitno da je ljudi vide. Ona je slatka kao lutkica, znači je rešena da bude zvezda i ode ona sad. Ali vratit će se vama kod nas. Da, šta je važno da kažemo, ona je i mentalno očuvana, ona je i ovako na prvi pogled... Ne, ona je vrlo narazdragana i vesela beba, znači kad kažem beba, dve godine... Aktivna, priči sa. I potpuno zdrava, što se toga tiče. Da, ali šta može taj šum na srcu, to jeste ta urođena srčana mana da li on napravi u nekom periodu puberteta kada razvoj krene? E, tu nastaje problem, da. To treba sprečiti u korenu, što bi se reklo, dok je ona još uvek mala i dok može da se reaguje, ako sam dobro shvatila. Tačno tako, zato se mi borimo da je pošaljemo na tu operaciju koja je njoj neophodna. To je krenulo tako što je ustanovljen šum, nakon toga je taj isti dan kada su otišli na pregled, hteli su čak i da ih zadrže. To govori o tome koliko je situacija krajnje ozbiljna. Tako je. Tako da naredni korak je da se udružimo, budemo humani i uspemo da odemo, znači na tu, tačnije Radu pošaljemo na tu potrebnu operaciju. I samim tim tako i vidimo da i inostrani lekari kažu šta je to što nju stvarno čeka u narednom periodu i nakon te operacije? Čeka je za početak fizičko koje možda neće moći da radi, pretpostavljam, u osnovnoj školi, je li tako? Ne, lekari su drugačije rekli, oni čak kažu da posle, pošto će Radin najvjerovatnije trebati i dve operacije, eventualno tri. Znači, Radin slučaj se ne može rešiti samo jednim operativnim putem. E, pa to je vrlo bitno da se naglasi. Ali svi lekari su rekli jedno, kardiohirurzi, da posle toga Rada će imati sasvim normalan život. I da ona apsolutno ne, da, da će ona da raste i razvija se i živi kao svi normalni. A u kom razmaku se rade operacije? U vremenskom razmaku, budući da ona je jako mala, da ima samo dve godine. Sad jedna i onda za godinu i po dana druga.
za godinu i po dana. Znači do polaska u školu sve može da se reši. Da, a treća je diskutabilna. To se zavisi od ovih. To je ono što nam uliva nadu. Nadu i što je dobra vest u svemu ovome. Ja vam želim da, evo ponovimo, želimo 82 na 30 30, je li tako? Humanitarna fundacija Novi Beograd. Sve transparentno, 100 dinara, 100 dinara, niko ne pravi pitanje. Sve se vidi. Naravno da niko ne pravi pitanje. Čak i ne mora 100, čak i jedan jedini dinar. Jedna mi je jedna naša mala devojčica rekla, Anđela Stanišić je rekla i stalno to ponavljam, jedan dinar od svakoga bi bio dovoljan, ali to je stvarno tako. Jedna dobra reč, jedan retvitka, tako moram da kažem, i to mnogo znači. Pa jeste, pa dobro, pa društvene mreže su danas jako zastupljene u svemu kada treba da se pokrenemo. Jako, jako. Tako da neka ljudi pozovu na telefon Humanitarne fundacije, neka poslate sajt budihuman.rs, neka... I Sokić je stigao. Da, od usta do usta što se kaže, ali samo eto da uradimo ono zašto smo danas ovde. Puno vam hvala što ste bili naši gosti danas i što smo evo makar jednom ovakvom pričom uspeli da alarmiramo nekoga ko sigurno u ovom trenutku glasa, u stvari glasa, šta pričam, ko u ovom trenutku donira svoj novac da pomognemo ovoj slatkoj devojčici da može da ima... Puno vam hvala što ste nas pozvali i hvala vašoj televiziji, vašoj kući. Nema na čemu, pobogu, to je najmanje što možemo da uradimo, a ja se nadam da će sve ići onako kako treba i da ćete... Uz Božiju pomoć. Uz Božiju pomoć i uz pomoć dobrih ljudi i humanitarne organizacije Novi Beograd, da ćete poći u prvi razred, zdravi, čili i vedri i veseli. Nadamo se. Hvala najljepše i hvala Milici još jednom. Rada se zabavila, ona nam pravi malo reda ovde. Rada, reci, doviđenja. Ćeš da nam mahneš za kraj? Ajde, mahni. Da ćemo ti to donositi. Trenutno raspremamo, da, trenutno raspremamo. Dobro, mi imamo razumevanje za i najstarije i najmlađe goste. Bravo, bravo. Odjavljujemo se uz jednu himnu. Ajde da pogledamo svi zajedno. Svaki dan može da ti bude magičan i bez svećica ko mali rođendan. Ne gledaju sive oblake, šanse su nam svima jednake. Želje sve tiho sakri među jastuke, pusti anđelima da ih ostvare. Ne gledaju sive oblake, šanse su nam svima jednake. Jer nije kraj svim čudima u ljudima. Pomoli se i bude magičan i bez svećica ko mali rođendan. Ne gledaju sive oblake, šanse su nam svima jednake. Želje sve tiho sakri među jastuke, anđelima da ih ostvare. Ne gledaju sine oblake, šanse su nam svima jake. Jer nije kraj svim čudima,